Good morning, my love. Rise and shine, sweetheart. What is the... Kapiraš, da ovako uhvatiš, znači kad je ovdje ruka, ovdje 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 ovdje. Hvatam svoj lakat, svoj ovako. Ovdje kad te pritisnu, tapkaj. Znači to nije testo. Ajde da ponovim na tebi, ali neću da te guši. Uglavnom, Marko Bojović show. Ovaj Bojović je sad neki jak borac, jel tako? Nema izgubljene kao. Nema izgubljene. Like jak. Aha, evo ga, ovdje, okej. Ovo je Marko Bojović. Bojković. On je kao novi talent, jel? U MMA. I Marko Jack. Marko Jack je... What is love? Ain't gonna hurt me. Da. Okej. Okay. Ajde pogledamo ovaj klip. Ja sam ono, umro, mislim, kad skontaš nije toliko smiješno, sad ću vam reći zašto. Znači, bam! A kad krenem, može i ova finta i ovako. A što se tiče odbrane, je li ovo dobra tehnika, čekaj samo da ne padne. Dobra tehnika da idemo tamo gdje je skivažen. A mora lik da glumi, ne može, mora da glumi. Mora da glumi Marko Jack, samo da ne padne. Ja volim ovaj stil. Ne volim zatvoren, nego da se krećem. Jel to dobra stvar, stejski vaš? I daj mi savjet bez garda. Jel može ovako da čeka? Znači, bolje ovako. I kad proba... Znači, ja držim ga. I finta. A kako biš, pokaži mi fake jab. Ono što krenu, ovako, jel' tako? Ne, ideš kao da ćeš da udariš, a namjerno ga promašiš. Gdje si Joza, vrati? I onda ga baciš. Šta ima Joza legendu? Joza. Šta mislite, iskreno, da me stavi 10 sekundi sa ovim Bojkovićem, bi li ja preživio? A brate, bježao po ringu, ali ufatio me za 10 sekundi, znači, ako je ring ovoliki, ja bježim na ovu stranu, na tu ja na drugu i već tu na 5 sekundi me on hvata. A preživio bi, brate, 5 sekundi ovako, ma 100% preživio. Uuu, brate. Tako sam. Zeci, dođi. A DRMR grind je, brate moj. E, bac se like. Ajmo da pokidamo se danas lajkovima, iskreno. Ajde da pokidamo danas, nismo nabili ono preko 700 lajkova, ne pamtim. Možemo, samo klik jedan. Znači kad ti uvjetim gušenje, čisto onako. Da vidiš koliko možda izdržiš. Hajde. To smo radili i mišli. Pozdrav Bruno. Hajde, znači sedi dobro. Samo nemoj da me ubiš. Neću, vidjet ćeš. Tapkaj samo. Ne, vidjet ćeš. Evo ga. Jadan Marko Jack, brate moj. Ali što znači, nije on tražio to, sad ćete vidjeti. Samo ću jedan da kao ti bude sve crno i budiš se odjednom i nije... Ne, nemoj molim te. Vidjet ćeš, evo kunete se najbolji osjećaj koji možda doživiš. Ne. E sad, on govori ne, vidio sam dosta ljudi hejta ovoga Bojkovića. Hejta, brate moj, zato što je ovaj sve vrijeme govorio ne. Sad da li on iz zajebanci je govorio ne, nemam pojma. Vidim, sad. Vidiš, on dalje govori ne. Ali dobro, realno, ja da nisam htio, ja bi se izmakuo. Mislim, ono, ne bi uopšte stao ovako, ne bi ruke spustio dole. Oh. On je njega, gledajte ovo, ne vidim za koliko ga je sekundi ugušio. Čekaj. Jedan, okej, okay, ovdje je već jedan. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. 10 sekundi da te uguši. Da te uspava. 10 sekundi je dovoljno da te uspava. Ovaj lik, Bojković. Gledaj pace, čiži. To je najveće, on se ovdje mogao ugušit, jezik mu upao u ust. Mislim u ovaj. Hvala mu, jesi budem? Ujebem. O, bog te, kakav je osjećaj? Kako bi, mislim, ne bi ja volio da budem uspavan, ali volio bi da vidim osjećaj kakav je, onda se probudiš. A možda i ja to da uradim, mada ne uguši neko, ma neću. Možeš ti doći, jer to ti nestane vazduha u mozgu. Mogu se ozbiljni problem stvoriti, neću ipak to.
neću ipak to. Nisi vidio Arame ovo. Ovo je znači klip, ovo sad, ja, ovo sinoć na TikToku izašlo. Ja iznevjerovo, bukvalno. Čekaj, moram još jedno pogledati. Vidio ovo, buraz. Ja se usro kad sam vidio. Nije htio da se ugušim, nije htio. Nemoj molim te. Vidjet ćeš, evo kunete se. Normalan čovječ. Da bi ga ovaj pustio iskreno. Ovaj je namjerio, znači ovaj je u glavi već zacvrto, ja ću njega ugušiti, to je to. Sam živ, bre. Ja sam živ. Pa rekao sam, nemoj više. Ne, brate. E vidiš, ovdje ovo nije bilo, ovdje nije zajebancija već. Ovdje se on malo, ono, znaš, usro se malo. Gebi ga. Nije htio da se uguši. To uradiš, pusti se to odmah. Ja te pusti. Pa rekao sam da je pusti. Tapkajte, volim ružnje. Ujebem. Da ćeš da predaš. Znači da ja, ajde sad, Ujebem. Gledaj ga. Joj, da hoće mene neko ugušiti ovako. Mislim, ne... Samo da probam, nikakav osjećaj. Imam feeling da je dobar osjećaj kad ustaneš, kad se probudiš. Ono, ko da ti je skroz novi dan, ko da se tek probudio. Marija, znaš šta sam sanjao? Da nisam već u živima, brate. Jebem ti, Marija, da ideš u kurac. Šta sam nesam na klipu? Pao sam u nesvijestu. Vidjet ćeš. Ovo smo svi radimo. Da. Majke mi, znaš kakav osjećaj. Nisam bio svesan da postavim vratu. Da, gledaj, jesmo, drago, moguće. Novi čovjek poslije ovoga. Ne poljubi, brate. Jebem ti, ovo je kao drogu, pravo je. On nikad nisam probao ni jednu drogu kad si mu gušio, na šta sam mislio? Znate, nisi ipao da mu nese svaki trik. Ne, ja nisam pao nese. Mari ima da, Mari ima da umreš. Nemoj da se sve ubaci na YouTube. Daj, ne, da nemoj da vidi samo. Aj prvo da sin. Evo Zed zna, on je padao po 5 puta u danu, brate, kao do jaja, brate. Ne, na šta pao doživo? Samo da čuješ, Mari, molim te da čuješ. Koliko je njemu drago. Vjerojatno mu drago što je preživio, nešto... Što je zaspao. Kad ovako uhvatio moj brat, ja bukvalno otišao sam van ove svesti, sanjao sam da mi neku fantaziju, kao da halucinirao. To je trajalo milisekundu možda. Jeste isti. Fantaziju. Skladao sam sanjao. Pokažemo snimak da vidi. Ali nisam, samo sam se one svesti. Samo ću se one svesti. Mare, ovo je način serijal. Koliko je sretan. Joj, doću ja biti ovako nahajpan na streamu. Da me svaki put neko uspava prije streama, ja se probudim odjednom sretan. A možda je ovo samo zato što je preživio, nema pojma. Ali stvarno ljudi, ovo je nevjerovatno, znači nikad nisam probao ni jednu drugu u životu, niti ću, ali znate kakav sam efekat imao. Tu se baš ne bi složio da nije nijedan drugu probao iskreno. On me tako uhvatio šmekerski, ja nisam još... Šmekerski! Tako sam uhvatio ciljeno da me ne svesti. Ja bukvalno, znači padam u nesvest i nisam ni svestan da sam pao u nesvest. E, ali vidi, ovo ne smet radite kod kući nigde drugde, ovo ja znam. Au. A da probam ja sutra u streamu. Da dovedem nekog, samo da me... A, good night. Šmekerski. Da me šmekerski uspava. Da me uspava malo šmekerski ovako. Nikako, nemojte ljudi. Ti na primjer ovo nemoj daviš ni na komentar. Ne. Ja sam tačno vidio sam snimku. Ne. Vidio sam kada te pustim. Ne. Da sam te vidio sam kada te pustim. Frajer počeo na grohće. Zadržao 5 sekundi duže, bio bi mrtav. Čekaj. Gledaj paci, bio bi mrtav. Razumeš, Ja me zezaš? Ali nema šanse, kako onda oni MMA borci izdržao onoliko dugo? Frajer ga 20 sekundi ona drži i ona je tek nakon 20 sekundi mrtav, mislim ugušen, zaspao. Problem, brate, ovako ako u tačno sekundi pustiš kad treba, to je kraj. Ja sam te pustio, vidio sam da si... Evo, stvarno je istina. Da, znači još 5 sekundi. Još 5 sekundi? 10 sekundi, brate. I šta bi se desilo? Umro bi, zato što ne bi imao kiseonik, brate. I? Ništa, umro bi. Ne treba da se radi, jer ja sam vidio kad si ti počeo gubiš svest i tad sam te pustio. Ali se dešalo da su umirali ljudi? Ne, zato što, ne. Brate, znaš, te vas Rekine tu... Rekineće sudija. Znači, ja ste držao sekundu, nakon što se, ono, sekundu, ti se onesvestio da sam te držao, ma još 15 sekundi, ti bi umro. Da ga je držao još 15-20 sekundi, lik bio rip. Lik bio rip, realno. Sekundi. Ali mnogo je 15 sekundi. Koliko smo izbrali? Njega je onaj 9 sekundi držao, 9-10, tako nešto. Na 9-10 je zaspao, tako? Toliko smo izbrali. Znači, to je to. 9 sekundi, 10. Da se uspavaš.
sekundi. Brate, prekinut će sudija to vidi, sudija vidi, ti čekaj. A zašto je po meni nerealno? Po meni nerealno, mada svi smo imali pomalo došmani, kada gledamo sudiju, onog bitango sudiju. Znači, gleda kako ga ovaj dole kove i pušta ga 5-6-10 sekundi da ga uništi. Jel si vidio to? Ne, pokušao si da popraviš poziciju. Dok god nisi prestao da popraviš poziciju, sudija nema obavezu prekinuti. Evo ćeš ti vidjeti da stavaš. Ajde, zvijet zaspio. Ne, gotovo, jer mu ne trebaš. Dosta se ti je puta spalo, brate. U, brate. Nećemo sad do sad... Ali da li moguće, čoče? Izdržao si više nego Brazilac, Brazilac je ono tapko. Ne, pa ja sam rekao, nemoj. I ti si me stegao još. Jest, jest. Znači, ovo nije tio, ovo nije tio. Čače. Vidio sam dosta ljudi baš hejta Bojkovića zbog toga. Ali dobra, pet, šta? Lik je profi. Zna šta treba rad. Zna šta treba rad. Uspao ga. Ne, ja ste tačno ovako nisam. Ali čovječe, pustio si me, ali ja ne mogu da verujem, ljudi, ovo je nevjerovatan osjećaj. Ovo je nešto najlepše što sam doživio u životu. Najljepše što je doživio u životu. Okay. Znaš što sam doživio? E, 100 evra da vas to ne sveši. Ma i 200, brale. A 50 evra ja da pevam. What is love? Ja ne sveštio. Da, what is love? A zavisno, meni 50 evra, tebi 100 evra. Ti ne svešiš, a pevam. Dok se budiš. Rise and shine. Ali je pukao ovaj Marko. Shine, sweetheart, what is love, baby, don't be... Najsleđi povratak u stvarnost da te... Prvo, najsleđi povratak u stvarnost, nakon zaključavanja Mareta, da ti ja pevam what is love, hell yeah! Ali je pukao, brat, pukao skroz. Rise and shine, sweetheart, what is love, oh baby... Sad mu je sav taj negativni vazduh, razumijete? On se podigne u mozgu kad se uspava. Kad te uguši neko. I onda kad se izguši, mislim, kad se ti vratiš, taj sav... vazduh ode iz mozga, sad je on pun radosti. E, ali stvarno, kad si me zaključao, znači, pomračina je bila i ja sam bukvalno doživao da sam otišao u drugu dimenziju. 100% Šta bi bilo? Sve bi ti tu smrsko, kad te... Pa ne, ja... si kao sila, a ja se stvarno nadam da mi nisi ložio Marini pini proteine, ja ne mogu da... Ne pijem ništa. Di se verilo da ovako dobro, brate? Kako osjećaj? Predrag, hvala ti, brate, moji na memberu. Pošto smo već... 4 mjeseca. Respekt, Mare mene je znači on isvestio i ja kako sam... Morao sam ovo pogledat. Jel ima još šta zanimljivo u ovom klipu? Jel ima još šta zanimljivo? Morao sam ovaj klip pogledat, ono kako je gušio. Iskreno. Jel ovo njega gušio? Što nisu obrnuli stolicu? Tebi tu da pomde mir, ja ne znam tehnik, mogu da te uvijem. Lepo, stigo, ali stigo je, tačno je znao te tri tačke. On i dalje priča ono me. Uvijem što ti gledam, veće to je ispuni, ja ne mogu da verujem. Što je ludaci? Kad ovako uhvatiš, znači kad je ova ruka iza, vidiš, hvatam svoj lakat, svoj ovak. E, to znam, znači ufatiš ovako, evo, na primjer, ovo je glava, ufatiš ovako. What the f? I onda stežeš ovom drugom rukom. Znam, uskoro je me mameč. Aha, ovdje kad te pritisnu, tapkaj. Znači to nije testo samo... Ajde da ponovim na tebi, ali neću da te gušim. Ajde, namesti sve i ti tapkaj. Ovako, moraš da provučeš iza. Aha, ovako. Pa dobro, ne baš. Čekaj, kako, ovako? Čekaj. Ovo uhvatiš me ovako. E sad, moraš iza da uhvatiš. Moram. A kako u Sarajevu nije niko da hoće, brate, da se snima, da napravim ovakav stream s nekim trenerom, da me uči, brate, poteze, ali niko neće da snima. Da uhvatiš svoj lakat, sad me privuti. Ovako. Ajde. A, pa super, brate. NPC. Čekaj, na kraj kad sparinguju, ajde vidimo. Dobro, i da im daći možemo pomeniti. Kao moraš da... To, Bruno, da imamo, će li biti sretniji. Pa misli da bi mogla, a čekaj, voza, stomak nećeš, ustav. Neće niko da bude na stream. Mene si udaren u stomaku. Jebim. Pa neću se sajgati, mogu da probam malo. Slezdor. Ar stvarno na šef stomak? Da probam. Ma, slezdor. Hajde. Dobro. Da se izvučemo. Da. Nema šanca. Uhvati se mu polugu. Uhvatio se mu polugu. Znaš da legneš? Oh, fuck, Mare, nema šanca. Ajde, gure. Mare, godovi na pompu. Nema šanca, znaš da legaš. To je to. Kao da imam svoj lenski, ovo? Da, nemoj više. Nemoj više.
Ala, dobar, da, kako dobar klip ispio. Aha. Klip ubija. Nemoj se malo pobrinit ćeš me. Jeste, jeste, boli me, boli. Marko je lud, Marko nestaje, druže. Ova zvijer nestaje. Objasni ljudima za koliko jak stisak. Ubija. Kao jedan 150 kilo, a? Kao 200. Kako stici, dobro. Ha? Ko tengu da te stiš? Aj sad zeca da runaš u tebe? Njega možeš, ja sam lakše, ajde. Pusti ga zeca. Ajde. E, zeca te pusti. Naljutio si, Marko. Ajde, moraš. Ako vamo da se kućite profesionalci. Ajde, dobro. Ne, zeca možeš. Nemoj, dosti te. Ujebim. Ajmo i vave. Ujebim. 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 Ko zna, da ja dobro, uzdignuti je Bojković. Punije sebe. Je li to dobro ili loše za MMA? Mm. Je li ima šanse ovaj Bojković da ode u UFC? UFC. Ali nemoj baš še više, tako zbrni sam, šta je to? A gledaj da ne polomim, znači ne polomit ću ga. Opusti ruku, vidi, opusti je. Pa, zavolim opusno. Nije još izgubio. Opusti je. Aj, poslije. Nemoj izgubio. Stivi, je to. Nije, stivi, je to. To, možete, aj sad uzavim, znači jedan. Bolje ti da ne već. Aj još jedan, sam da osjeti, že kažeš ljudima kako uzavim. Može. Znači, kad je udari, znači, Marko toliko jako ubije ljudi, ja sam totalni amater. Znači, kad je udario jedan put, ja sam mu rekao sad, dok nisu bila snimanja, Marko Lalažer, toliko jako ubije, znači, zglob, znači, ne znam, ni ovo profesionalno da držim. 33 minute, ajde što da pogledamo i GG. A gledali smo 33 minute. Aha, opa. Znači, što je problem? Da Marko voli kao brate, ne znam kad bi me brali na vuku na pipi. Ovako i Vaso pada, ovako i Vaso pada u jetru. U jetru. Baca like ljudi, idemo na 400 lajkova. Ja ne vidiš. Šta ste u stomak dalje? A da. Kako? A. Uf. Imam ideju, Zek, dođi malo. Jesi dobro? Kako hoćeš? Sad joviš. Može, a? Ovo smo gledali, evo. Stavi ovoj rukajci ti. Ha? Ovoj rukajci tebe. Okej. Okay. Iskreno, ovaj dio, brate moj, koja je ona minuta bila? 18, jel? Ne znam stvari koja je minuta bila. Nije bitno. Evo ovdje. Burač. Znači, čitav mi je TikTok u ovome. Ja ne znam šta je ovo. To je to.